Bogdane, šta je tvoj prvi utisak o životu na Harvard kampusu i o ljudima sa kojima si proveo toliko vremena? Pa prvi utisak, da budem pošten, je da to uopšte ne izgleda onako kako sam ja zamišljao. Odnosno tada, mislim, kažem, sad je prošlo već 10 godina, ali mislim da je to isto fascinantno koliko mi nekako, bar sam ja imao, ali mislim da jako mnogo mojih tada vršnjaka su slično razmišljali odavde, ali i iz drugih delova sveta. Imali smo percepciju da kad ste vi elitan univerzitet, to podrazumeva da će recimo studentski dom da izgleda fantastično, da će uslovi da budu veoma luksuzni, da će život da bude jako lep i jednostavan i tako dalje. Međutim, taj glamur ne da ne postoji, nego je meni bilo fascinantno koliko je asketski život studenata i koliko je to vrlo bez ikakve ne sramote, nego čak je to deo ponosa da ti studentski domovi i prostorije izgledaju strašno skromno. Ja sam bio u relativno boljem domu, po znacima navoda, od 3 opcije koje je pravni fakultet imao. Ta srednja opcija je podrazumevala da delite sobu sa još jednim cimerom, da nemate kupatilo u sobi, nego da postoji kupatilo na spratu, gde se dešavalo da je kupatilo ili žensko ili muško, tako da u zavisnosti od toga za tuširanje i slično smo morali da idemo recimo na drugi sprat. Napominjem, to je srednji kvalitet smeštaja. Po znacima navoda najlošiji smeštaj su bile sobice od, ja mislim, 7 ili 8 kvadrata, gde ste imali samo krevet i sto, bez kupatila. Kupatilo je bilo jedno na celom spratu i zajednička kuhinja, što je, tako da su uslovi rada veoma, veoma strogi, ne daje se studentima baš puno luksuza, niti se od njih takvo ponašanje očekuje. Postoje zajedničke menze, načelno je ishrana na kampusu, zato što van kampusa je to dosta komplikovano. Ono što je zanimljivo je da je Harvard bio vlasnik sve zemlje oko kampusa i ja koliko znam čak i dobrog dela zgrada, tako da u radijusu oko samog univerziteta nije skoro uopšte bilo brze hrane. Ono što sam tada nezvanično čuo, ali što me ne bi začudilo s obzirom na prosto praksu oko nas, je da je politika bila da univerzitet nije dozvoljavao zakupe restoranima brze hrane. Tako da se o tome, a pričamo pre 10 godina, jako vodilo računa. Vodilo se računa o zelenoj politici u smislu garderobe, hrane. Mislim, generalno već tada su se neki trendovi koji se recimo kod nas pojavljuju, evo skoro deceniju kasnije, su bili poprilično dominantni. Pre 10 godina je univerzitet bio potpuno pokriven Wi-Fi-em, tako da vi ako se šetate i po dvorištu i da ste daleko od bilo koje zgrade, ste imali uvek internet. Biblioteka radila 24/7, ljudi su imali prilike da potpuno prave sopstveni režim učenja. Znači, nije se toliko insistiralo na formi koliko se insistiralo na suštini, a to su rezultati. Znači, da li ste vi učili 2 sata, 20 sati, poenta je bilo da je vama su svi resursi dostupni, a sve dalje je na vama. To je jedna stvar. Što se tiče ovako života, svi fakulteti su, kampus je ogroman, kampus je suštinski jedan grad za sebe koji se zove Cambridge, koji je u odnosu na Boston otprilike relacije kao centar Beograda i Zemun, na primjer. I gde razni fakulteti unutar univerziteta su onda locirani. Svi veći fakulteti, kao što je pravni bio, imaju 8, 9, 10 zgrada i više, uz svoje studentske domove, ali ima jako mnogo interakcije sa ljudima sa drugih fakulteta. Tako da imate prilike da se upoznate i družite prvo sa ljudima koji su Amerikanci, koji su došli da studiraju nešto na univerzitetu, a poreklom su iz Amerike, a isto tako imate ljude koji dolaze suštinski bilo gde sa planete, jer Harvard ima politiku da ako ste dovoljno talentovani da vas oni prime, i ako imate sreće da vas prime na bilo koje od fakulteta, i oni to dosta otvoreno kažu, oni će vas onda dovesti.
Šta to znači? Da čak i da nemate nikakve finansijske mogućnosti, o čemu mislim da ćemo pričati kasnije, oni će obezbediti finansiranje da možete da dođete i da studirate tu. Tako da je akademska zajednica raznovrsna, raznovrsnih imovinskih, da kažemo, backgrounda, odnosno prilika, veoma etnički i multikulturalno raznovrsna i stoga jako, jako zanimljiva. Moja najbliža drugarica tamo tokom studija, iako smo mi Evropljani bili jako velika grupa, nas je bilo preko 40 i nešto, tako da smo se prirodno družili, ali recimo moja najbliža drugarica bila induskinja i fantastično smo se slagali i mislim i to je isto jako zanimljivo i mislim da je jako korisno i to je nešto što to obrazovanje daje, što vam objašnjava koliko je sve percepcija, koliko nešto što mi prihvatamo za potpuno normalno i možda čak jedino da postoji kao nekoj našoj realnosti i iz ugla gledanja nekoga ko dolazi iz potpuno drugog kraja sveta nenormalno, čudno i neuobičajeno i vice versa. I to je isto, to je jedno bogatstvo koje taj studentski život daje, s obzirom da je program dosta težak i da ima jako puno da se radi i da sve ljude koje znam, čak ljude koji su bili, ne znam, najbolji đaki engleske ili irske i slično, su govorili da su im to bili najteži semestri u životu, odnosno jako je, vrlo je aktivan pod strogim rokovima ceo program. I onda to neminovno kad ste, pogotovo ljudi koji nisu iz Amerike, koji su došli sa drugog kontinenta, vi kad ste sami negde, gde je to potpuno nova sredina, gde ste pod velikim izazovima akademskim, to dosta zbliži ljude. Tako da vi posle nekog vremena, ja mislim mnogo brže nego što biste inače, se stvaraju baš dugoročna prijateljstva. Ja evo sada mogu deceniju kasnije da kažem da sa tim ljudima s kojima sam bio na studijama, ne samo da sam u kontaktu, nego smo ostali jako bliski prijatelji. I kad kažem ljudi, mislim to je isto zanimljivo koliko to pametno Amerikanci rade. Mi smo imali, rekao sam, preko 70, ja mislim i 5 zemalja u to vreme da su nam bili ljudi na programu. Tako da danas, barem sve veće zemlje sveta, ja imam jako dobrog prijatelja u svakoj od tih zemalja, čak često i u više gradova.